Alo? Slabo vas čujem. Prodajete li ogradu? Koliko košta? A može li se proći kroz nju kad je zatvorena? A kad je otvorena? A ja sam htio da probačim vas preko nje, može li? Prvo da me vidiš pa ti vidiš možeš li. A jesi velik? Za tebe prevelik. A jesi li manit? Pomalo. Pa ja vidim po glasu. Pa vidi, mogu li dođete prebačim, je to ona sa okrugla ograde? Kako ne okrugla, nije nego... A koliki je razmak između rešetaka? Između rešetaka? Ne znam ovo. Je li toliki koliko ti može stat guzice? Može mi stati jedna druga stvar, znaš? Ne može, boga mi. Otprilike koliko ti otvoriš usta, znaš? Ja? Kako tako pričaš, druže? Eto tako. Ja firam pošten čovjek, građanin, zovem za oglas, a vi me zajebavate. Ja ozbiljno. Jes. Ja sam što ozbiljno reći. A evo, ozbiljno. Htio sam ozbiljno da kupim ogradu i da je stavim u stan, da se zatvara dnevna i spavaća soba. Ono, između dnevne i spavaće. Dobro. Može li? No bi ti bolje bilo ako nemaš krova da je staviš na krov. Na krov? A propušta li kišu ta ograda? Ne, jedan. Ne, jel? Pa koliko košta metar ograde? Metar ograde za tebe džabe, vrati, kad dođeš za nju. Kad dođem za nju? Mogu li ja doći? Ali kako ne? Aha, ali pa džabe? A ne može? Džabe, A ne isplatiti se džabe, vala nema. Ne isplati za tebe kad tako pametan da se ogradiš da ti niko ne prilazi. Da se ogradim, jel? Da se ogradiš, vala da ti niko ne može prići da ne širiš toliko pamet okolo. Dobro onda, pa ja bih htio vas da ogradim, mogu li? Može i mene, nema problema. Ali u dvije različite ograde, ne u jednu. A da će, pa hvala Bogu ne možemo i ti zajedno, dva mozga ne mogu zajedno. Dva, tačno, dva mozga. I to jedan okrugli i drugi okrugli. Hvala Bogu. Pa kad ću ja doći, mogu li u 3 ujutro? Ja da pogledat, kad gledaćeš, vas da ti je šira ograda otvorena. Ograda, jel? Dobro, ja ću doći onda oko... A ćemo je zatvorit kad ti dođe. Da ne mogu da izađem, jel? Ne, da vidiš kako izgleda, pa ćemo te puštiti onda opet napolje. Aha, no, ja bih htio kroz nju da prođem, da je ne otvaram, a da prođem. A pa dobro, možeš i tako. Pa to je fora, nije fora da ja otvorim i da uđem, to svako zna. Nego da je ne otvorim pa da uđem, to je to. Znači dolazim oko 3 ujutro, jel? Važi. Aj, Suljo, vidimo se. Zdravo bio.